Pa dobro, očekivali smo pobedu, spremali smo se za utakmicu tako. Mislim smo pokazali smo bolji tim od Makedonije i mislim da je rezultat skroz korektan. Krivo što smo primili gol, ali kažem opet to je neka pouka nekada ne možemo se opuštati kad imamo visok rezultat. Mislim da imamo dobar put pred nama i mislim treba da nastavimo samo ovako. Pa sigurno ja sam među, kažem, dugo u reprezentaciji, uvijek nam fali na kraju jedna utakmica ili jedna i po utakmica da imamo opet neke ozbiljnije šanse. Izgubili smo sam se pre tri utakmice, ako se ne varam, za svjetsko prvenstvo. Dobili smo ovo što je bilo do nas realno i očekivati da dobijemo. Sigurno ostaje žal, izgubiti od Belgije nije strašno, ali mislim da smo pali posle te utakmice koje smo izgubili 3-0 i tamo odigrali po meni najslabiju utakmicu u kvalifikacijama i kažem, eto smo dobili tamo, možda bi sad drugačije to izgledalo, ali gde je tu je i kažem, gde smo tu smo u stvari, probamo da idemo dalje, figurno je teško ne otići na svjetsko prvenstvo, okrećemo se kvalifikacijama za evropsko prvenstvo i to je ono što je naša realnost trenutno. Pa jeste, otvorili smo kvalifikacije s 4 boda, završili smo, da kažem, dobro, mislim da tokom celih kvalifikacija, kao što sam rekao, imali smo jednu, da kažem, Makedonija cijela utakmica i možda Hrvatska prvo polovreme da nismo igrali kako treba i to nas je skupo koštalo. Mislim da smo promasili dosta šansi u ovim kvalifikacijama, što nas na kraju opet skupo koštalo. Kažem, ne treba gledati unazad, to je prošlost, okrećemo se sadašnjosti i budućnosti koja mislim da je svetlo u ovom trenutku. Te zvao Džeko na slavi? Nije, nisam se čuo s njim posle utakmice, sigurno ću ga zvati sad. Posle utakmice sigurno su zaslužili da odu na svetsko prvenstvo. Ništa, želim sve najbolje, to je nešto od mene za njih. Pa, generalno naše reprezentacije, mi ne možemo nikog da podcenimo i da imamo preveliki respekt ni prema jednoj reprezentaciji. Mislim da ako mi igramo kako znamo, možemo da pobedimo svakoga. Opet, ako ne damo maksimum, ako ne poštujemo ono što se dogovaramo, možemo da izgubimo od svakog. To smo pokazali u prošlosti, tako da je, kažem, sve na nama. Ako mi se pripremamo kako treba, kažem da možemo da izgubimo kvalifikacije na pravi način. Opet, ako se ne varam, sljedeće kvalifikacije su 24, tako? Za evropsko prvenstvo, mislim da opet imamo tu neke bolje šanse i opet treba da imamo malo sreće u žrebu, ali kažem, bez obzira kakav žreb bio, mislim da treba samo da se fokusiramo na nas, na naš rad i da damo maksimum svakoj utakmici. Pa dobro, znaš kako, pritisak rezultatski danas isto nismo imali, ja kažem jedan iskustvo i opet imam neki pritisak jer mi je odgovornost svaki put kad nosim dres reprezentacije i ne samo reprezentacije i kluba, ali posebno reprezentacije jer predstavljam svoju zemlju i opet nije to trema neki strah, nego jednostavno odgovornost. Bez obzira da li si zadnji u grupi ili si prvi, opet treba na pravi način da predstavljaš reprezentaciju. Bez obzira, opet je lepo što smo pobedili danas 5-1, nego da smo izgubili 2-0. Sigurno da je rasterećenost je bilo u nekom smislu da ne možemo da odemo, ali sigurno smo bili svesni da nam svaka utakmica mnogo znači i svake utakmice moramo da izvučemo najbolje, odnosno da napredemo i svake utakmice.